Prepoznam se. Moj prvi zvat je zvonio u 6. Sad je 6:36. Ja ustajem, a ti ležeš, a? Meni se tako spava da ja to vam ne mogu da upišem. Ljudi, pošto ja većinom puta ujutru jedva probudim ili ne probudim, ako me mama ne probudi, Dimitri bude siguran da me probudi sa porukama koje mi šalje i upravo me pozvao, samo nisam snimila, pa da sam mu rekla da sam ustala. Naš proces buđenja. Probudi se, ugasi sat i vrati se da spavaš. Nemojte to raditi. Inače, našla sam farmerke i obukla ih i sad stojim pred ormarom i gledam. Koju majicu nisam obukla jedno 500 puta? Ne šminkam se za školu, samo sam maskaru, ali sad malo moram.
Bukvalno treba da izađem iz kuće za 4 minuta i ne vremen prvo da spremim ništa da jedem, obično spremim sebi jaja, slaninu, možda nekad. Šta god ima u frižideru nađem, ali prvo sad nisam gladna, popila sam ovu kafu, ona me je zasitila, tako da ću vratno da sam samo uvaći jogurt. Pre nikad nisam jela, ali sad ajde kao. I ljudi, ukapirala sam, nikad zapravo nisam snimala niti početak, niti kraj za ovaj video. Svi ste mnogo tražili da vam snimamo naše morning rutine i ja sam odlučila da to uredim. Inače, tražili ste zimsku morning rutinu, ali mogu da vam kažem da je meni morning rutina zapravo uvek ista. Uvek se budim kasno, žurim, ne stižem na vreme i tako to. Mislim, ne uvek, nekad mi se desi da ono ustane tačno u 6. Da imam vreme da spremim sam doručak, da sam prethodno večer spremila stvari i onda sam u šoku jer sam spremna 30 minuta ranije i onda sam u fazonu, pa dobro, ipak mogu da spavam duže. Ali dobro, nije ni bitno. Tako, od situacije zavisi od vremena i od mojeg raspoloženja, šta radim i kako, ali uglavnom uvijek istu stvar, samo doručak zapravo zavisi od raspoloženja, da, to je bitna stvar. Ali obično spremam nešto normalno, jaja, tako nešto što se jede za doručak. Inače, stvar koju nikad ne jedem za doručak je musli. To ne volim da jedem za doručak, to mogu da jedem u toku dana, ali ne volim da jedem za doručak. Lajkujte ovaj video ako ste za večernju rutinu, s time što ćemo možda imati 15 različitih verzija noćne rutine, zato što mi zapravo nemamo jednu noćnu rutinu, to nam uvek zavisi. Uvek nam zavisi od dana, od toga šta smo radile tog dana, nekad nam se desi da ono, pogledamo, stignemo kući, legnemo da spavamo, nekad se desi da stignemo kući, da radimo svašta nešto, nekada ne stignemo kući, nego se tipa vratimo u jedan, jej! Kao na primjer sada. Nebitno, uvek nam se menja noćna rutina, ali možemo da vam predstavimo par noćnih rutina, to bi bilo zanimljivo, tako da nam recite to u komentarima da li želite. I dajte ideje koje video želite da vidite na našem kanalu. Vidite kako vas Dino gleda ovdje. Ovako stidljivo iza mene. Dino je moj najbolji dečko na svetu. A ukoliko želite moju morning rutinu, pišite to u komentarima, lajkujte ovaj video. Možda mogu na neki... Dobro, realno naše morning rutine se također razlikuju zato što nemamo iste obaveze, ne radimo iste stvari, ali ja to mogu možda neku moju morning rutinu kada smo na raspustu, na odmoru, tako da to možda bude interesantno i ako želite tako nešto pišite u komentarima i jedva čekam da snimam, bilo bi mi zadovoljstvo. A također možda možete, možda želite i Džininu morning rutinu, a? Ako želite možda i njenu, pišite i to u komentarima. Bilo bi zanimljivo, ona svakako voli da se snima. Pitat ćemo ako bude želela, a vi svakako pišite. Ljubim vas puno i javite mi. Ćao! Ćao! I obavezno ljudi, stvarno lajkujte, komentarišite i prijavite se na naš kanal. Ljubim vas. Ćao!